Radoje Domanović, Mrtvo more. Baš u trenutku kada sedok da pišem ovu pripovetku, ukaza mi se pred očima slika moje pokojne strine. Ista onaka kao što Jadnica beše za života. Na njoj žućkasta rekla od kalbuka koja je nije taman, kao da je za drugoga skrojena, okratka suknja od istog kalmuka i plava kecelja opet sa žutim cvetovima, na nogama je štikovane papuče, razume se žutim vezom, a za čitavu šaku duže nego što treba. Ubrađena šamijom, zatvoreno žute boje. Lice je tužno, puno bora žuto, oči gotovo iste boje kao i lice. Pogled izražava neku večito očajnu brigu, usne tanke, malo modrikaste, uvijek spremne za plač, iako pokojnicu nikada nisam video da plače. Međutim je neprestano uzdisala, hukala i gunđala neku slutnju, bojazan za sve i svašta. Povijena malo u leđima, grudi joj uske, slabačke upale, ruke metne pod pojas pa tumara svuda po kući i dvorištu, motrići na svaku sitnicu, a u svemu vidi neko zlo. Naići će čak na običan kakav kamen u dvorištu, pa je tu predvideti opasnost. Spotakne se dete pa udari glavom u ovaj kamen pa svu glavu razbije, proguđe sa očajanjem na licu pa uzme kamen i iznese ga iz dvorišta. Sedemo da ručamo, a ona bi tek meni. Polako jedi, možeš da prokutaš kost pa sva creva da ti provali. Pođe ko iz kuće na konju, a ona ga ispraća i huče sa rukama pod pojasom. Pazi dobro, đavo konj, pa samo dok prezne, a tebi pukne gočo ledinu. Ako se ide na kolima, ona opet predvidi stotinu opasnosti i sve to nabraja guđajući za svoj račun ljutita u strahu i brizi. Vrdnu konji u stranu, pa odoše kola u jarugu. Neće da paze, no će tako negde da istrešte oči u jaruzi. Uzme dete drvo u ruke, a ona bi grešnica na to progunđala. Padne s drvetom, pa kako je drvo šiljato, istera oči. Ode ko iz kuće da se kupa, a ona čitav čas pre polaska gunđa po budžacima. Prokopala voda negde, pa tek samo dok se omakne u ambis. Hajde pa posle da bude kukulele, al dockan. Voda je gora od vatre, povuče dubina, pa udavi začas. Sećam se kako sam toliko puta još kao dete stajao pred kućom, dok će tek strina huknuti i početi svoje zloguko gunđanje s rukama pod pojasom. Eto gde stoji. A potegne ozgo ćeramida, čoku glavu, pa ubi na mestu. Pošalje me u našu seosku bakalnicu koja je bila odmah pored kuće da kupim što za 5 para soli ili bibera, pa će mi usput dati savete, mudre i oprezne. Pazi niz ove basamke i kad ideš, nemoj da zevaš, nego gledaj pred noge. Sapletiš se, pa možeš da padneš na mesto mrtav. Kod ovog Tučina, tako je zvala bakalina, koja je inače bio vrlo dobar čovek, samo zato što je naše svinje jurio motkom iz svoje avlije što mu riškaju baštu. Pazi se, nemoj da ti dada što jedeš, metne otrov neki, pa tek zakovrnaš koćure. Ma šta čovek radio ili ne radio ništa, u svemu moja dobra pokojna strina mora naći neke opasnosti. Ako spavaš, ako piješ vodu, ako sediš, ako ideš, opet ono nesrećno i zlogoko, Jedne nedelje pošao stric u crkvu. Učini strina s rukama pod pojasom. Šta ti je, pita stric? Beše njen odgovor. Valjda crkva nije rat, pa da mi tu hučeš i gledaš me kao da me ispraćaš na vešala, a ne u Božji hram. Strina nešto svojske gunđa s rukama pod pojasom, gleda u strica pogledom punim zlokobne slutnje, gotovo očajno, pa mesto odgovora uzdahnu gorko i duboko. Šta ti je, jesi li ti luda žena? Može neki ajduk da iskoči šume, pa tek samo krk nožem, veli strina, zapinjući sve snage kad govori, a ipak šapatom. Tako je čudnovato ona uvek govorila, Bog da je dušu prosti. Kakav ajduk u sred bela dana? U nas nije bilo ajduka ni noću, otkad ja znam za sebe. Nije svaki dan badnji dan, uvate odvuku šumu pa oderu kojarca. Strice siroma, baš se sećam kao da je juče bilo, prekrsti levom rukom pa iziđe ljutito. A strina metnula ruke pod pojas, gleda za njim očajno, pogledom punim slutnje pa tek zašišta na svoj način. Zakolju kojagnje, jeste, takva je bila moja pokojna, dobra i pametna strina. Sad, kad ovo pišem, kao da gledam očima i čujem ono njeno zloslutno gunđanje.
Da je živa jadnica, ona bi na svaki način sa iskrenim očajanjem našla hiljadama opasnosti u ovoj mojoj priči. U svakoj rečenici, u svakoj reči, u svakom slovu. Čisto je čujem kako mi sluti zlo i gunđa zase svojim naročitim glasom. Dotrči džandar, pa u aps začas. U aps začas, što rekla moja pokojna strina. Sećati se svojih pokojnih, milih i dragih, to je lepa stvar. Ja zaista zaslužujem u tom pogledu pohvalu, ali na kraju krajeva, što rekao neko, kakve veze ima moja pokojna strina sa ovom pričom? Ako ćemo iskreno da govorimo, to se ja čudim. Kakve veze dođavola može imati moja strina i cela ova stvar? Kao što imaju veze Narodna skupština i Senat. Ali, eto tako, što se mora, mora. Ko te opet pita šta ima veze i smisla? Bar kod nas je, hvala Bogu, ako nigde na drugom mestu, pametan običaj da se sve radi na opačke kako ne treba. Bez misle i pameti, pa kud bih ja onda mogao i pomišljati samo da u ovoj zemlji gde je sve bez smisla, jedino ova moja priča ima ko bojagi nekog smisla. He, kada im je takva divna sudbina, onda neka ide kako ide. Što rekla strina. Ali kada se čovjek bolje razmisli, ako to jest uopšte ima ljudi koji se takvim opasnim športom bave, mora mojoj pokojnoj strini dati dublji značaj. Zamislite samo, kakva se meni budalaština uvrtela u glavu. U mnogome mi cijela ova naša mila nam i napaćena zemlja liči na moju pokojnu strinu. U detinjstvu me je pre škole vaspitala sirota strina i to razume se kao pametna žena bez batina. A posle sam išao u školu gde su od osnovne škole pa do najviše programi tako divni da ja i dan danju verujem da je moja strina bila jadnica u prosvetnom savetu imala najjači uticaj. Dakle, škola je produžila vaspitanje isto onako kao i strina, samo malo savršenije, batinama. Škola mi je, moram priznati, bila mnogo gora i teža od strine. Odmah, još sa bukvarom, počeše pouke kako se treba vladati. Dobro dete ide iz škole pravo kući. Mirno, nogu pred nogu, gleda preda se, a ne zvera levo i desno. Kad dođe kući, ostavi pažljivo svoje knjižice, poljubi stariju ruku, pa sedne na svoje mesto. Kad polazi od kuće u školu, opet tako isto. Ide mirno, nogu pred nogu, gleda preda se i čim dođe u školu, ostavi svoje knjižice i sedne mirno na svoje mesto, a ručice opruži na klupu. Vidite đače. Mirno, slabačko, desnom rukom drži knjižice, a levu priljubilo uz butinu, lice mu smireno, glava mu povijena zemlji, pun klasić znanjca, gleda sa tolikom pažnjom preda se da već lišce dobija smešan izraz. Ide, to je spomiče nožicama po jedan santimetar, ne zvera ni levo ni desno, iako mimo njega vrvi svet na sve strane. Nikakav predmet ne sme niti može privući njegovu pažnju. Tako idu i druga deca. Puna ih ulica, ali jedno drugo i ne vide. Ulaze tako upravo u mile nečujnu školu, sedaju svako na svoje mesto, ispruže ručice i sede tako mirno i takog izraza lica kao da ih je fotograf spremio za slikanje. Tu tuve svaku reč učiteljevu i opet na isti način iz mile i škole. Eto, takve bismo mi izgledali da smo bili sasvim dobra deca. Strini se ta pouka mnogo dopadala, ali mi nismo mogli potpuno po njoj da se upravljamo. Svaki od nas grešio, ko manje, ko više, i zbog toga ga je, u stvari dobar, učitelj kažnjavao, kog manje, kog više. Molim gospodine, ovaj trčao putem, da kleči, presudi učitelj. Molim gospodine, ovaj gledao kroz prozor, da kleči. Molim gospodine, ovaj se razgovarao, pljus šamar. Molim gospodine, ovaj skakao, bez ručka. Molim gospodine, ovaj pevao, opet šamar. Molim gospodine, ovaj igrao lopte, da stoji. Ne samo što je naš stari, dobri učitelj bio tako pažljiv, te je bodrim okom otrio da se predupredi svaki nesrećni slučaj koji bi se mogao desiti našom nesmotrenošću, već je uz njegove usmene šamare došla odmah i napismena, pametna lektira za mladež. Tu beše vazda, nekakav stručak, uzbraga taj i taj, te kitica cveća, nabroje miloj deci taj i taj, sve lepi naslovi i lepa poučna sadržina. Bilo jedno nestašno dete, pa se popelo na drvo, iz drveta se omakne, padne i slomi nogu. I tako celoga veka ostade bogalj. Bilo jedno nevaljalo dete, nije slušalo savete, već je trčao ulicom, pa se jako oznoji.
Dohvati ga hladan vetar, te na zebe i padne u postelju od teške bolesti. Njegova sirota mati je mnoge noći bdila nad njim i plakala. Posle dugog bolovanja dete umre i ucveli svoje dobre roditelje. Tako ne rade dobra deca. Jedno opet nestašno dete šetalo po ulici, pa ga uhvati neka zverka i svega ga raščerupa. Posle svake pročitane poučne pričice, učitelj nam objasni i protolkuje pouku. Šta smo sada čitali, pita. Mi smo sada čitali kako je bilo neko nevaljalo dete pa šetalo samo po ulici, a iskrsne neka zverka i dete raščerupa. Čemu nas uči ta priča? Danas priča uči kako ne treba šetati. Tako je. A kako je to dete što je šetalo, ono je nevaljalo i opako dete. A šta rade dobra deca? Dobra deca ne šetaju, pa ih vole roditelji i učitelji. Vrlo dobro. Bilo opet jedno dete pa sedelo u sobi kraj prozora, ali drugo dete gađalo goluba kamenom iz svoje praćke i ne pogodi ga. Golub odleti veselo, a kamen udari u prozor, razbije ga i pogodi ono prvo dete u oko, tako da mu oko iscuri i ostane doveka bez oka. Kako je ono dete što je sedelo u sobi blizu prozora? Ono je nevaljalo i opako dete. Čemu nas uči priča? Priča nas uči da ne treba sedeti jer to rade samo zla i nevaljala deca. A šta čine dobra deca? Dobra deca ne sede u sobi gde ima prozora. Svaka se pričica tako lepo objasni i iz nje izvuče korisna pouka kako treba da se vladaju dobra i poslušna deca. Dobra deca ne idu, ne trče, ne razgovaraju, ne penju se na drveće, ne jedu voće, ne piju hladnu vodu, ne izlaze u šumu, ne kupaju se i već ko će sve to nabrojati? Nakratko rečeno, bili smo preplavljeni takvim mudrim i korisnim poukama te smo se svi utrkivali ko će biti nepomičniji. Manje više, svi smo bili dobra i poslušna deca i slušali smo i pamtili savete svojih starijih. Sve je to u nas samo začetak dobra. Bili smo dobra i poslušna deca i do duše iz godine u godinu svaka je generacija sve više i više obećavala da će uskoro naša zemlja dobiti tako isto dobre i poslušne građane. Ali ko zna da li će doći to blaženo vreme da se naša težnja, upravo misli i ideali moje pokojne genijalne strine potpuno ostvare u ovoj namučenoj Srbiji koju ovako žarko i iskreno ljubimo. Ko zna da li će ikada doći vreme da se ostvare naše želje i privede u delo ovaj naš idealni politički program. Član 1. Niko ne radi ništa. Član 2. Svaki punoletni Srbin ima početnu platu od 5000 dinara. Član 3. Posle 5 godina svaki Srbin, u kojoj kući nema Srbina, može i Srpkinja, ima pravo na punu penziju. Član 4. Penzija ima periodske povišice od 1000 dinara godišnje. Član 5. Mora se doneti odluka Narodne skupštine, a tu će se po izuzetku iz patriotskih pobuda sa skupštinom složiti i sam Senat i to da će se smatrati kao naročita tačka Ustava prema kojoj voće, korisno bilje uopšte, pšenica i svi drugi usevi moraju uspevati basnoslovno dobro i to dva puta preko godine. Ako se ukaže deficit u budžetu državnom, onda i tri, pa razume se, po potrebi više puta kako to već finansijski odbor za shodno nađe. Član 6. Stoka svaka moguća bez razlike pola i uzrasta napreduje takođe po zakonskom naređenju, to jest po odobrenju oba doma, veoma dobro i množi se vrlo brzo. Član 7. Stoka ne može ni u kom slučaju primati platu iz državne kase izuzimajući vanredne državne potrebe. Član 8. Kazni se svaki onaj koji misli o državnim poslovima. Član 9. Nije o čemu se na posledku ne sme misliti, bez naročitog dopuštanja policijskog, jer mišljenje narušava sreću. Član 10. Na prvom mestu policija ne sme apsolutno ništa misliti. Član 11. Ko bi se hteo, tek vica radi, baviti trgovinom, mora zaraditi vrlo mnogo, na dinar 1000. Član 12. Ženske haljine, ogrlice, naravno i žiponi, kao i druge potrebe, seju se i uspevaju vrlo brzo pod svakom klimom i na svakom zemljištu, svakog meseca u raznim bojama i po najnovijoj francuskoj modi. Šeširi, rukavice i ostale sitnije stvari mogu se s uspehom gajiti u saksijama, odnosno sve se po zakonskom naređenju samo gaji. Član 13. Deca se ne rađaju. Ako ih odnekud bude, da se odgajaju i vaspitavaju naročitim mašinama.
Ako otadžbina treba što više građana, podići će se fabrika dece. Član 14. Porez ne plaća niko. Član 15. Plaćanje dugova i poreza strogo je kažnjivo, a to vredi za svakoga, sem ako se utvrdi da je taj postup učinila umno obolela individua. Član 16. Ukidaju se sve nepotrebne stvari, kao što su tašte, sve krve i glavna kontrola i sporedna, leteći državni i privatni dugovi, cvekle, pasulj, grčki i latinski jezik, truli krastavci, padeži svi mogući, s predlogom i bez predloga, žandari, svinsko pitanje, pamet zajedno sa logikom. Član 17. Ko jedini srpstvo da se smesta u znak narodnog priznanja i ljubavi, uhapsi. Divan program. To moraju priznati čak i politički protivnici, ako bi ovakav program uopšte i mogao imati protivnika. Sve uzaman, naše se plemenite želje ne mogu nikada ostvariti. Ali što nismo mi dostigli i ostvarili, pored tolikog svog truda, to su uradili drugi srećniji od nas. Ja sam vrlo mnogo putovao po svetu. Neki to veruju, a mnogi ne veruju, već drže da sam ja to uobrazio. Čudnovato. Uostalom, što reko neko, cijela me se stvar ne tiče ništa. Glavno je da ja držim da sam vrlo mnogo putovao. Putujući po svetu čovjek vidi svašta, često što ni u snu nije snio, a kamoli budan mogao zamisliti. Čitao sam u jednim engleskim novinama kako je cela engleska štampa napala najoštrije nekog grešnog Engleza koji beše napisao nekakav putopis kroz Srbiju. Čitao sam i taj putopis, izgleda mi dosta veran, ali mu niko od Engleza nije verovao ni da postoji čak neka zemlja Srbija, a kamoli ono što on piše o toj zemlji. Nazvali su ga zanesenjakom, pa čak i ludim čovekom. Eto, sada neka vide kritičari da se u svetu sve može videti, pa da ne viču jednako, nije verno, ne odgovara prirodnosti, ličnosti kao da su pale s meseca, a ne vide kako i pored njih i pored nas prolaze svakodnevno tolike individue koje su mnogo gore nego da su s meseca pale. A već njihov stereotipni crven končić što se ne zna provlači kroz delo kuda li bez trga, izašao mi na vrh glave. Eto, dakle tako ja putujući naiđem na jedno divno društvo, upravo mesto, državicu, šta li. Prvo na šta naiđem u toj zemljici, hajde, baš da je tako klod zovemo, beše neki politički zbor. Lepo, Boga mi, kud ja da natrpam na to čudo? Pomislim u sebi i bi mi neprijatno, jer sam se u Srbiji već odvikao od političkih zborova i učešća u javnim poslovima. Sve se to jedno s drugim grupisalo i izmirilo, pa nema čovjek s kim ni da se čestito zavadi. Iznenadio sam se. Zborom rukovodi predstavnik vlasti u tom kraju zemljice, valjda ga zovu okružni načelnik, a on je i sazivač političkog zbora. Mnogi građani dremljivi, podbuli od spavanja, neki dremaju stojeći, usta im polu otvorena, oči zatvorene, a glave im klimataju levo, desno, gore, dole, zanijaju se po dve građanske glave malo jače, udare se, preznu, oba političara pogledaju tupi pogledom jedan drugoga, ne iznenade se ničemu, oči se opet zatvore i glave klimataju revnosno i dalje. Mnogi legli te spavaju, a hrkanje se razleže da je milina čuti. Mnogi su do duše budni, ali trljaju oči, zevaju slatko i glasno, te kao da pomažu radi bolje harmonije onima što hrču u horu. Pogledam kad sa svih strana panduri nose na leđima građane. Svaki uprtio po jednu pa ga nosi na zbor. Neki mirni, ćute i gledaju ravnodušno oko sebe, neki zaspali, a nekolicina njih se praćaka i otimaju. Neke uporne doteraju vezane. Kakav je ovo zbor? Pitam jednoga. Ko ti ga zna? Odgovori mi ravnodušno. Valjda nije opozicija. Opozicija, odgovori opet, ne gledajući nikoga, pita. Pa zar vlast saziva opoziciju na zbor i još ljude silom dovodi, upitam. Vlast? Pa zar protiv sebe? Sigurno, odgovorim s dosadom, kao u nekoj nedoumici. Možda je zbor protiv naroda, upitam. Možda, odgovori onaj na isti način. A šta ti misliš, upitam. On me pogleda tupo, bezizrazno, sleže ramenima i raširi ruke. Kao da bi rekao šta me se tiče. Ostavim ga i htedoh prići drugom, ali me njegovo lice bez ikakvog izraza odvrati od tog ludog, bezuspešnog pokušaja. Odjednom čuh neki ljutit glas. Šta to znači? Niko živ neće u opoziciju. To se dalje ne može trpeti. Sve same pristalice uz vladu i vlast.
Sve poslušno, sve mirno, pa to tako iz dana u dan, da se već čoveku zgadi i na tu poslušnost. To je divan i obrazovan narod, pomislim u sebi i pozavidim toj idealnoj zemljici. Tu, valjda, ni moja pokojna strina ne bi huknula ni predvidela kakvu opasnost. Ljudi obrazovani, poslušni, mirniji mnogo više nego što je od nas kao dece i traži onaj dobri stari učitelj, jer njihov mir i dobro vladanje dosadi i obljutavi čak i samoj miroljubivoj policiji. Ako vi tako produžite dalje, viče načelnik oštro ljutito, onda umemo mi okrenuti drugi list, pa će vlada ukazom postavljati opozicionare. Čas posla, a toga, ako niste znali, imaju u drugom svetu. Za vođu krajnje i oštre opozicije protiv današnjeg režima postavlja se taj i taj, sa godišnjom platom od 15.000 dinara. Za članove glavnog odbora opozicione stranke taj, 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 pa hajde. Pa onda za opozicionare okruga toga i toga, taj, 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 pa mirna krajina. Ne može to ovako više. A vlada je već našla put i način da pokrene jedan list protiv sebe. Zato je već počela voditi pregovore i našla dobre, pouzdane, verne ljude. Građani, odnosno opozicionari, gledaju dremljivo načelnika i na njihovim licima se ne opaža nikakva promjena. Niti ih to iznenađuje, niti buni, niti raduje, apsolutno ništa. Kao da načelnik ništa nije ni govorio. Dakle, vi ste sada opozicija, veli načelnik. Svet gleda u njega i ćuti mirno, ravnodušno. On uze spisak svih prisutnih, odnosno doteranih na zbor i poče prozivati. Svi su tu, reče posle prozivke, zadovoljno. Načelnik se zatvori u naslonu od stolice i protrlja ruke od zadovoljstva. E, dobro, reče s osmehom na licu. Sada u ime Boga da počnemo. Vaš je zadatak kao protivnika vladinih da vladu napadate najoštrije i da osudite njen politički rad i pravac politike i spoljne i unutrašnje. Svet se malo pomalo poče pribirati dok se tek jedan prope na prste i diže ruku, pa procvile slabaškim glasom. Ja znam, molim gospodine, jednu priču o opozicionaru. E, dede, pričaj. Građanin se malo nakašlja, promrda ramenima, pa uze pričati takvim tonom da više izgleda da kukuriče, isto onako kao što smo mi odgovarali u osnovnoj školi i prepričavali poučne pričice. Bila tako dva građanina. Jednom bilo ime Milan, a drugome Ilija. Milan je bio dobar i poslušan građanin, a Ilija opak i nevaljao. Milan je slušao svoju dobru vladu u svemu, a Ilija je bio nevaljao i nije slušao svoju dobru vladu, već je glasao protiv vladinih kandidata. I dobra vlada zovne k sebi i Milana Iliju, pa će reći: Dobri Milane, ti si dobar i poslušan građanin, evo tebi puno para i dobit ćeš pored svoje službe još jednu sa boljom platom. To reče, pa pruži dobrom Milanu punu kesu s novcem. Milan poljubi vladu u ruku i ode veselo svoje kući. Potom se vlada okrete Ili i reče: Ti si Ilija rđev i nevaljao građanin, zato ću te uhapsiti i oduzeti ti platu što je primaš, pa ću je dati dobrim i valjanima. Dođeše džandari i uhapsiše rđevog i nevaljalog Iliju, te je mnogo patio i ožalostio svoju porodicu. Tako prolazi svaki onaj koji ne sluša svog starijeg i svoju vladu. Vrlo dobro, reče načelnik. Ja znam, molim gospodine, čemu nas uči ova priča, reći će drugi građanin. Dobro, kaži. Iz ove pričice vidimo kako treba biti veran i poslušan svakoj vladi, pa da čovek srećno poživi sa svojom porodicom. Dobri poslušni građani ne rade kao Ilija, pa ih svaka vlada voli, govori opozicionar. Lepo. A šta je dužnost dobrog i poslušnog građanina? Dužnost je dobrog i rodoljubivog građanina da se ujutru digne iz postelje. Vrlo lepo. To je prva dužnost. Ima li još koja? Ima još. Koje su? Da se građanin obuče, umije i doručkuje. Pa onda? Onda iziđe mirno iz svoje kuće, ide pravo na svoj posao. Ako nema posla, onda ide u mehanu gde čeka vreme ručku. U podne tačno dolazi opet mirno svoje kući i ruča. Posle ručka popije kavu, opere zube i legne da spava. Kada se dobro ispava, građanin se umije i ide u šetnju. Pa onda u mehanu i kada dođe vreme večeri, dolazi pravo svoje kući te večera, a posle večere legne u postelju i spava. Mnogi od opozicionara ispričaše po jednu mudru, poučnu pričicu i objasniše čemu nas ta priča uči.
Zatim opozicionari pređoše na svoje ubeđenja i principe. Jedan predloži da se zbor završi i da svi zajedno odu u mehanu na čašu vina. Tu se mišljenja podeliše i mora da doći do burne debate. Niko više nije dremao. Dođe glasanje u načelu. Po svršenom glasanju načelnik objavi da je predlog primljen u načelu da se uopšte ide u mehanu. I sada dođe pretres u pojedinostima. Šta će se tamo piti? Jedni hoće vino i sodu, nećemo viču drugi, bolje je pivo. Ja iz principa ne pijem pivo, veli jedan iz prve grupe. A ja opet iz načela ne pijem vino. I tako se pojaviše mnogi principi i ubeđenja i otvori se burna debata. Neki pomenuše kavu, oni su u užasnoj manjini, a jedan između njih izvadi sat, pogleda i reče 3 časa i 5 minuta. Ni ja sada ne mogu piti kavu. Ja iz principa pijem kavu samo do 3 časa popodne, a posle tog vremena ni za živu glavu. Dođe posle mnogih govora, koji su čitavo posle podne trajali, do glasanja. Načelnik se, kao valjan predstavnik vlasti, držao objektivno i pravično. Ničim nije hteo uticati na slobodu glasanja. Svakome građaninu dozvolio je da mirnim parlamentarnim putem da svoj glas za svoje ubeđenje. Uostalom, svakome je to pravo i zakonom datom i na šta ga onda oduzimati. Glasanje je teklo u najvećem redu. Po svršenom glasanju ustade načelnik sa važnim, ozbiljnim licem, kao što dolikuje predsjedniku političkog zbora, još važnijim glasom objavi rezultat glasanja. Objavljujem da je ogromnom većinom pobedila grupa koja je za vino i sodu. Zatim dolazi malo manji broj frakcije za čisto vino, zatim frakcija za pivo. Za kavu su glasala trojica, dvojica za slatku, a jedan za gorčiju i najzad jedan glas za melanš. Taj je i inače, zaboravih napomenuti, bio započeo govor protiv vlade, ali mu masa zagluši grajom taj detinjasti ispad. On onda malo docnije poče govoriti kako je protivan i ovakvom zboru i kako to i nije zbor opozicije. Već vlasti palo na um da se prošali, ali ga i tu ostali vikom i grajom sprečiše da govori. Načelnik posle toga počuta malo pa dodate. Što se mene tiče, ja ću piti pivo jer moj gospodin ministar ne pije nikada vino i sodu. Na jedan put se opozicija pokoleba, izjaviše svi da su za pivo, sem onoga što je glasao za melanš. Ja neću uticati na vašu slobodu, reče načelnik, i tražim od vas da ostanete pri svom ubeđenju. Bože sačuvaj, niko neće da čuje za ubeđenje i uzeše dokazivati kako je to glasanje slučajno tako ispalo i da se i oni sami čude kako se to desilo kad u stvari niko nije tako mislio. I tako se sve to lepo svrši i odoše posle dugog i mučnog političkog rada u mehanu. Pilo se pevalo, napijane su zdravice i vladi i narodu i u neko doba noći svi su se mirno i lepo razišli kućama. Sutra dan načelnik je poslao šifrom izveštaj vladi o jučerašnjem političkom zboru. Izveštaj glasi: u mom se okrugu pojavila jaka politička struja protivnika današnjoj vladi. Pokret svakog časa hvata sve više i više maha, tako da se ja bojim da ne dođe u pitanje opstanak današnje dinastije. Upotrebljavao sam sve mere koje sam mogao i sva sredstva što sam ih imao na raspoloženju da sprečim ovo zlo. Ali kako se taj opozicioni, upravo revolucionarni pokret javio naglo kao bujica, to su svi moji pokušaji bili uzaludni i revolucionari su se nasilno iskupili u ogromnom broju juče popodne na zbor. Iz njihovih oštrih i drskih govora uvideo sam da su anarhističkih načela i da u tajnosti sigurno spremaju bunu i prevrat u zemlji. Na posledku, posle mučnih i teških napora, jedva sam uspeo da zbor rasturim, jer je moglo biti velike opasnosti, pošto je jedan između njih čak i pretio kako će oni oboriti monarhiju i uvesti republikanski sistem vladavine. U prilogu pod šifrom šaljem učtivo gospodinu ministru spisak najopasnijih ličnosti. Tu je bio kao kolovođa onaj osobenjak što pije melanž, cuker, vaser, šta li beše, zatim ona trojica što su bila za kavu. I molim za naređenje šta dalje da preduzmem u ovako važnim i sudbonosnim prilikama po našu zemlju. Načelnik je odmah, posle tako krupnih usluga što je učinio zemlji i upravi zemaljskoj, dobio odlikovanje i klasu. Svi oni opozicionari došli su da mu čestitaju i na tome se stvar svrši. Posle svršenog zbora zapitao sam bio jednoga: zar kod vas nema ljudi što se bave politikom? Bilo je toga. Pa, ništa budalaštine. Što budalaštine?
Ostavi se, molim te, ko će da mi vodi politiku? Počinio je to jedan, pa šta učini? Lud čovek, šta ima da učini? Znamo ga svi, i ko je i otkuda je, i čiji je sin, i šta jede u kući. Otac mu bio majstor, ali posljednji čovek, a on otišao u školu, mlatio se negde po svetu, pa došao natrag i započeo da mi priča. Treba ovako, treba onako, pa ne znam, uređenje, pa zakoni, pa ustav, pa građanska prava, pa sloboda zbora, pa izbori. Mani, molim te, vas da je on buncao koješta. Pa šta mu ti kažeš? Ništa. Šta da mu kažem? Gledam ga, pa se smijem. Znam njega, nema hleba čestito da jede, a znam u oca i familiju i on mi priča šta je ustav i sloboda. Možda zna čovjek, rekoh. Ostavi, molim te, bar njega znam koliko je težak. Pa šta uradi? Šta će da uradi? Čita neke knjige, trči iz mesta u mesto, agituje nešto, skupio nekoliko njih, držali neki zbor. Hapsiše ga, kažnjavaše, proterivaše. Kaže mu ja jednom, što se zanosiš kao derište, te ne gledaš svoga posla? Vidiš da si lud čovek. Šta mu drugi vele? Pokuše ljudi od smeha. Kad iziđi iz zatvora, pa prođe ulicom, tek onda nastaje smej. Nađe li ustav? Upita ga neko, a cela ulica u smej. More, što je bilo šale sa njim, to nema. Neki put da se isprevrćemo od smeja. I danas mu ostalo ime Toma Ustav, reče mi onaj i zasmije se tako da mu suze udariše na oči. Pa šta je bilo s njim? Propao je siromah. Nema nigde ništa, a i službu mu državnu ne dadu. Budala. Njegovi drugovi po školi kakve lepe položaje imaju, a on tako. Nije mu niko kriv, do duše. Hvale ga da je bio od sviju njih najspremniji i najinteligentniji, ali nekako zanesenjak. Ništa nije gore nego kada čovek uvrti sebi neke bube u glavu. Našao se on da ispravlja nešto. Celom svetu dobro, a on hoće nešto naročito, kao da ga mi ne znamo. Siroma. Šta sad radi? More sada se opametio, ali docka. Mi ga izleči smo od buba, a kako je on bio durašan, ništa vlast ne bi s njim učinila. Nego mi počeli smo da teramo komediju, pa ga još đavoli prozvaše Ustav. Tako danas, tako sutra, pa počeše ljudi s njime da prave šale gde stignu, gde stanu. On se bori, bori, pa malaksa. Žao mi ga jadnika. Nije bio rđav. Sada je pametan, ozbiljan čovek, ne zanosi se kao pre. Povukao se gotovo sam zase, pa se slabo sa kime i druži. U sirotinji je, ali ga mnogi pomažu. Svima nam ga je žao. Ali sam je kriv. Kako sada ljudi sa njim? Lepo. Sada ga ne ismeva niko. Vole ga ljudi. A i žalimo ga, jadnik. Dopadne mi se nešto da u ovoj zemljici živim što duže vremena. Učinio sam s mnogima poznanstvo. Neki krasni ljudi. Mirni, tihi, krotki, kao golubovi. Jedu, piju, dremaju, pomalo nešto posle gledaju. Jednim slovom, srećni ljudi. Ništa ne remeti dubok mir, niko ne kvari harmoniju, nikakav vetrić ne uzdrmava mirnu, nepomičnu površinu ustajale po zelenele bare, ako bi se s tim moglo porediti društvo te zaista srećne zemljice. Ja sam iz Srbije doneo tamo nešto malo misli i nešto malo otrcanih ideala, što ih nasledih od starih, ali se i to malo izgubi u toj zemljici i ja se, kao hipnotisan, predadoh slatkom dremežu, pa mi to poče goditi. Tada sam video da i mi Srbi imamo dispozicije vrlo jake da jednog dana postanemo ovako srećan narod, a u tome nam idu na ruku i same prilike naše. Tako su proticali dani mirno, nečujno, tromo, dok se jednog dana ne poremeti ravnoteža društvene harmonije. Mlad jedan čovek izda na javnu zbirku svojih pesama. Pesme su bile lepe, pune dubokog, iskrenog osjećanja i ideala. Celo društvo dočeka knjigu sa negodovanjem. Niko je nije čitao, niti je hteo čitati, ali kome god dođe do ruku, odmah napravi lice kiselo. Preturi listove na 2-3 mesta i propipa listove kao da gleda kvalitet hartije, odgurne knjigu od sebe kao kakvu najodvratniju stvar na svetu, okrene s preziranjem glavu na drugu stranu i izgovori jetko. Pesme. Koješta. Ko zna, možda ima lepih stvari, dodao bi neko pri takvom razgovoru. Prvi se prekrsti, ponamisti se na sedištu, pa sa izrazom sažaljenja na licu meri svog druga i klima glavom, pa će tek reći. Ti si luđi nego ovaj što piše ove trice.
Tu šorne knjigu vrhom od prstiju, još dalje od sebe, sa takvim izrazom lica, kao da je dodirnuo što nečisto prljavo, a potom doda. Kad tako govoriš, jesi li ti čitao tu knjigu? Nisam. E pa, ja i ne tvrdim da je dobro, ali kažem, možda je dobro. A jesi li opet ti čitao? Ja, upita prvi ljutito, kao uvređen tim pitanjem. Ti? Ja? Opet ponovi one pitanje još ljutitije. Ti? Razume se, koga drugog pitam? Prvi se prekrsti, sleže ramenima i raširi ruke kao da bi time rekao, budi Bog s nama, šta ovaj pita. Ali glasno ne reče ništa, već s nekim čuđenjem na licu gledaše svog druga. Šta se krstiš? Pitam te, jesi li ti čitao tu knjigu pesama ili nisi? Šta je tu kao čudno? Prvi se opet prekrsti, pa posle tek dodade. Pitam ja tebe sad, jesi li ti lud čovek ili nisi? Koje šta, ne razumem te, ni ja tebe. Šta imaš da razumeš i šta se iščuđavaš? Pitam te, jesi li čitao knjigu? Pitam ja tebe, jesi li ti pametan? Opet će prvi, zatim uze knjigu, tresno je ljutito po stolu i uzviknu. Pa zar ove trice da čitam? Makar da poludim, a pri čistoj svesti ja to ne čitam. Zatim dodade malo tiše. Poznaješ li ti toga što je napisao ove pesme? Ne poznajem. Ke, zato tako i govoriš, reče prvi i uze mahati rukom pravići lice još kiselijim, kao da time kaže da je to propala ličnost. Ti ga poznaješ? Poznajem. Izgovori sa omalovažavanjem, a lice tako napravi kao da veli. Bolje da tu budalaštinu nisam uradio. Mada je, u stvari, sa tim istim čovekom do juče, dok se god ne pojaviše njegove pesme, bio dobar prijatelj i nije u društvu nikada o njemu rđavo govorio. Neki su opet ovako razgovarali, a razume se nisu hteli čitati. Čudne bruke, pesme, kao da ga ne znamo koliko je težak, veli jedan. Kako ga nije sramota, veli drugi. Čoveku prvo Bog pamet uzme, posle on sam sebi čini zlo. Takve more, kakve takve pesme. Mnogo bolje ću ja sutra da pišem, ali ne podnosi obraz da se brukam, kao što može neko. Pa i ponašanje promeniše ljudi prema mladom pesniku. Prođi ulicom, a ljudi se te gurnu i namiguju jedan na drugoga. Dobar dan, javi se on. Dobar dan, pesniče, odgovori jedan gledajući ga ispod oka zajedljivo. Zdravo, zdravo, doda drugi s podsmehom. Dobar dan, prihvati treći, licem punim dosade kiselo sa omalovažavanjem. Ali stvar se, nažalost, nije svršila samo razgovorima koji su se jednako svuda vodili. Javno mnjenje okrete front prema mladom pesniku. Čak i ono što su mu od pre pripisivali u dobre strane, sada mu stadoše osuđivati, a sitne mahne koje su mu pre praštali, kao i svakom drugom, sad postadoše užasni poroci. Pronađoše odjednom kako je podlac, pijanica, kockar, nekarakteran čovek, špijun, a sem toga i kako je luckast. Nisam znao da je toliko lud, razgovaraju ljudi. Ja sam, pravo da ti kažem, uvijek primećivo da sa njim nisu čista posla. I ja, ali nije ovoliko bilo, e sada je već sasvim. Počeše po društvima da prave šale sa njim, a gdje god je trebao da svrši kakav svoj posao, svaki koji mu je mogao smetati, smatrao je za svoju dužnost da mu smeta, jer svakome se duh uzbuni čim ga vidi, kao da mu sine kroz glavu misao, šta mi se tu praviš važan, pesme, ja čekaj da vidiš, umemo mi i ovako. Što je najnesrećnije, pesme je posvetio svojoj verenici, mislići da je time obraduje, ali je sirota devojka mjesto radosti mnogo propatila i proplakala, jer ni nju nije javno mnjenje poštedilo. Otac devojčin beše van sebe od ogorčenja što je u tu, po njegovom mišljenju, suludu stvar upleteno ime njegove ćeri, pa sedi napisa ovako pismo mladom pesniku. Gospodine, ove vaše trice i koje kakve budalaštine i ludorije sa kojima tera svet komediju po ulici, mogli ste posvetiti vašem ocu, jer bi to njemu i priličilo, pošto je inače poznat kao posljednji čovjek, kao i vi što ste, a ne da u vaše ludorije uplićete ime moje ćeri. Na moju kuću niko do danas nije pružio prsta, niti ja hoću da se ime moje ćeri isplače po svačijim ustima i stoji na vašoj suludoj knjizi. Od danas da niste se usudili prestupiti preko praga moje kuće, jer ste poverenje i dobro moje prema vama vratili time što ste mi kući naneli sramotu. U ostalom, tražim da mi u roku od 5 dana date satisfakciju,
inače ću vas, gospodine, prebiti kao mačku na sred ulice ili gde vas nađem. Iz te posvete ispletoše se čitavi škandali i kako je mladi pesnik bio činovnik, to njegov starešina ovako dostavi gospodinu ministru. Ime i prezima sam zaboravio, te se mora uzeti uobičajeno NN, činovnik ovoga nadleštva, koji je inače dobar i savestan radnik. U posljednje vreme toliko se kompromitovao nekakvom zbirkom svojih kobojagi pesama, da zbog ugleda državne službe isti ne može ostati, jer se bavi neozbiljnim poslom koji ne bi dolikovao ni piljaru, a kamoli jednom državnom činovniku. Molim gospodina ministra da ovoga kompromitovanog činovnika udalji iz državne službe ili bar iz ovoga mesta dok god se ne popravi. Ministar ga premesti. Ali, nažalost, zemlja mala, a rđav glas daleko ide, te ga tamo još gore dočekaju i, šta se drugo moglo raditi, već to čudovište što piše pesme ministar u interesu ugleda državne službe, pa čak i u interesu morala u javnom mnjenju, mora da otpustiti iz državne službe. Javno mnjenje dobi satisfakciju, a nijedna se više pesma mladog pesnika ne pojavi. On se negde izgubi i niko za njega ništa nije mogao saznati. Šteta, mlad čovek, govorili su. Pa i nije bio rđav čovek. Nije, ali eto, kad ga đavo nosi da radi što niko ne radi. Žao mi ga grešnog. He, šta ćeš? Komu je kriv? I brzo se povrati u društvu za časak poremećena harmonija. Nestade i tog malenog talasića što se uzdiže na mirnoj, nepokretnoj površini uz cele vode i društvo zadovoljno, mirno produži dalje svoj slatki dremež. Ta mala neprilika što je pretrpe ovo dobro društvo ne ostade jedina. Prođe neko vreme pa se pojavi jedan mlad čovek koji izda svoje naučne spise. Eto ti sad, nauka, koje šta? Opet niko, razume se, ne htete čitati spise mladog naučnika. A svaki sa dubokim, čak i iskrenim ubeđenjem, dokazivaše da Bekić, tako se zvao naučnik kada se prevede na srpski, ne zna ništa. Bekić i naučni spisi, dovoljno je bilo samo to izgovoriti, pa da celo društvo prsne u smej. To kod nas ne može da bude. Kakva nauka kada je još i Bekić piše? Govore ljudi. A svi su se slagali da to, kao i sve drugo, može da bude samo u stranom svetu. I mladi naučnik ne samo što nije imao uspeha, već sve živo smatraše nekako instinktivno za dužnost da sa negodovanjem dočeka tu pojavu. Cijelo društvo kao da u tome gledaše neku zaraznu bolest i stade se buniti i boriti očajno protiv te opasnosti. Jednog sam mu pitao šta mu je učinio taj naučnik. Ništa, veli mi. Pa što toliko vičeš na njega? Tako. Ne mogu da gledam da mi se tu svaka šuša pravi nešto. Šta se pravi? Čovjek se bavi naukom i ne radi nikome ništa. Ne znam ga, brate. Molim te, kakva nauka? To kod nas ne može da bude. Što? Tako. Znam ja svakog od nas koliko je težak. Jesi li čitao? Bože, sačuvaj. Valjda sam pao na teme. Nauka i Bekić. Reči ironično i udari u smej, a zatim se prekrsti i sleže ramenima, a rukama uze otresati kao da veli, ne daj Bože nikome takve bruke, pa dodade. Toliki ljudi pametniji od njega, pa se ne napraviše naučnici, a onda se nađe. Sreća u kući. I ponoviše se opet slične prilike kao i sa pesnikom. Za mladog naučnika čak proneše klaska koje radi nekih naučnih ispitivanja krao od piljara kruške. Time se zabavljaše društvo nekoliko dana, slatko se smejući, pa onda puče nova bruka. Znaš li šta je novo? Upita jedan. Imamo naučnika, odgovori drugi. Pored to je staro, nego dobio naučni kritičara, taman posla, koja je opet to budala. Bog me, pametan kritičar taman prema Bekićevoj nauci. Koji je? Bekićka. Njegova žena, razume se, kritikovala ga divno, sada nosi zavijenu glavu. Valjda će doći do pameti. Bolje mu kritike ne treba. Šta je bilo? Pita onaj radoznalo i već se nestrpljivo sprema da tu novost proturi dalje. Ništa, samo mu neke Torričelijeve cevi olomilo o glavu. I razume se, tu dolazi sladak smej i prijatelji se žurno rastaju da tu prijatnu vest prenesu dalje. To postade duševna hrana društva. Čuo sam da si se odao na nauku, upita u šali prijatelj prijatelja. Može, veli žena upitanog, samo neka se čuva da se ja ne odam na kritiku. I opet smej.
često se celo veče društvo pozabavi prepričavanjem smešnih stvari o naučniku. Sem toga, naravno, da su mladome naučniku činjene smetnje gde god se okrene. Svaki je smatrao za zadatak da ga dočeka oporije nego dotle što ga je dočekivao, samo zato što se mlati pa hoće on nešto što ne radi niko drugi, a drugi niko, razume se, neće da radi ludorije kao pametan čovek, jer je kod njih na svakda utvrđeno pravilo za sve što bi se preduzelo. Batali, molim te, to kod nas ne može da bude. Naučnik se borio, pa se umorio. Savlada društvo i njega, savlada ga radi ugleda svoga. A naučnik se izgubi nekud. Niko njemu ne ču ništa više. Žalim ga, grešnika, sažaljevaju ga. Nije onako bio rđav. He, komu je kriv? Posle nekog vremena pojavi se neki mladi slikar. Izloži slike i očekivaše sud javnog mnjenja. Slike nisu bile rđave, ja sam ih kao stranac jedini gledao, a od domaćih ne hte niko otići. Ponovilo se isto što je bilo i s pesnikom i naučnikom. I opet se, iako niko slike nije ni video, uporno tvrdilo. Slikar, budalaštine, ostavi trice, molim te, to kod nas ne može da bude. Javno mnjenje osu, što se kaže, drvlje kamenje na slikara. Sve stupi u bojni red protiv te nove napasti. Ta groznica trajaše dok se mladi slikar ne izgubi i opet umorno društvo, posle tolike borbe da bedu od sebe ukloni, produži svoje slatko dremanje. Taman društvo u najslađem snu, a razbudi ga jedan mladi kompozitor sviranjem svojih novih kompozicija. E, ovo je već bez obrazluka, jeknu uvređeno društvo trljajući oči. Otkud sada ova napast? Ali s njim se brže svrši. Pronađe vlast i ona je malo bila prilegla da prospava slatko i mirno, da te kompozicije draže narod na bunu i, razume se, mladi kompozitor zbog tog sviranja bi zatvoren kao revolucionar. Tako, razume se, šta to durliče kao budala? Reče javno mnjenje zadovoljno, zevnu slatko, okrete se na drugu stranu i zaspa celo celcato, opet slatkim dubokim snom. Pametni ljudi, kakva muzika, kakvi bakrači, to kod nas ne može da bude. Još se dve, tri ovakve pojave desiše i to beše sve. Tako u ovom društvu prođe svaki koji god htede preduzeti kakav rad. I političar, i ekonom, i industrijalac, svaki je morao propasti. Sjetim se jednog poznanika, Srbina, i mi ih imamo takvih dosta. Čovjek dosta imućan, živi od prihoda, jede, pije, zadovoljan, i ne trpi nikoga što radi, a on sam ništa ne radi. Punačak troma hoda, ide ulicom, a lice napravi zlovoljno kiselo. Ljuti se na sve što samo liči na makakav bilo posao i rad. Prođe pored bakalnice, zastane, klimne glavom sa prezrenjem, pa jedko izgovori. Bakalin, trice. To mi je bakalin, kao da ga ne znam. Naređa 3-4 tanjerića, pa se načinio trgovac. Izjede me svaka muka. Prođe, recimo, pored gvožđara i zastane. Gleda sa istim prezrenjem i doda jetko, pakosno. I on gvožđar, obesio 3-4 lančića o zid, pa se načinio trgovac. Ko je šta? Izjedoše me koje kakve budale. Tako prođe po celom mestu i pred svakom radnjom, pa ma kakva bila i ma čija, zastane i progunđa ljutito. Ko je šta? I taj nešto radi. Kao da ga ne znam. Pričajte mu o čemu hoćete i o kome god hoćete što nešto radi i preduzima, on će svakoga naružiti i omalovažiti. Poznaješ li Miku? Poznajem, veli sa dosadno kiselo. Diže fabriku? Budala. On i fabrika. E, to će tek biti fabrika. Ko je šta? Marko pokreće list, kažete mu. Marko pokreće list, budala. Kao da ga ne znam. Ko je šta? Marko i list. O što me ljute koje kakvi ludaci. Niko za njega ne vredi. Svakog, ako bi samo i pomislio da kakav posao preduzme, odmah proglasi za budalu. Šteta još više takvih nemamo, ali postepeno napredujemo i neće dugo proći, a u izgledu je da stignemo ovu idealnu zemljicu u kojoj sam proveo neko vreme. Na mirnoj površini ustajale smrdljive vodene mase po koje se uhvatilo zelenilo, pojavilo se, iskočilo nekoliko talasića, žudeći da se otmu, da polete nekuda više. Ali se brzo vratiše masi, zelenilo opet sve pokri, a mirnu površinu ništa više ne uzdrma.
nikakav se talas više ne podiže. Kako se osjeća zadah ustajale vode koja se ne miče, davi, guši. Vetar, daj da krene nepomičnu trulu masu. Nigde vetrića.